Danas je 7. avgust 2026. godine i upravo danas Pravoslavna crkva i njeni vernici obeležavaju nešto što mnogi nisu ni svesni. Uspenje Svete Ane, majke Presvete Bogorodice. Da, dobro ste čuli. Majka one koja je rodila Isusa Hrista, baka Isusova. I dok većina misli da je glavni praznik 9. septembra kada se slavi njeno žitije i služba, današnji dan je dan njenog upokojenja. Žena koja je prošla kroz 50 godina bezdetnosti, sramote, smevanja, a onda dočekala čudo. Ovo je priča koja krije stroge zabrane, običaje koje ste zaboravili i ono što niko ne govori. Šta se mora uraditi do kraja dana, a šta je težak greh koji može da vam donese nesreću cele godine. Ostanite sa nama do kraja. Ne zaboravite da u komentarima napišete koje običaje vi poštujete u vašem kraju. Podelite video sa prijateljima i porodicom i obavezno lajkujte kako bi ove važne vesti stigle do svih vernika. Da li ste se ikada zapitali zašto se žene u narodu toliko mole baš Svetoj Ani? Zašto baš ona važi za zaštitnicu trudnica, majki i porodica? Odgovor leži u njenom životu ispisanom suzama, verom i nadom koja je nadmašila sve ljudske granice. Sveta Ana, kako prenose drevni crkveni spisi, bila je najmlađa ćerka jevrejskog sveštenika Matana iz plemena Levija, plemena koje je od davnina bilo poznato da služi u svetinji nad svetinjama. Njen otac Matan bio je sveštenik iz Vitlejema, a majka joj se zvala Marija. I ne samo to, Ana je imala 2 sestre, Mariju koja je rodila Salomiju i Soviju koja je rodila Jelisavetu, majku svetog Jovana Krstitelja. Zamislite samo tu porodičnu lozu, žene koje su na svet donele najveće svetitelje hrišćanstva. Ana se udala veoma mlada za pravednog Joakima, čoveka koji je poticao iz loze cara Davida, a značaj toga je ogroman jer je Davidu dato obećanje da će se iz njegovog potomstva roditi spasitelj sveta. Joakim i Ana živeli su u Nazaretu Galilejskom i bili su veoma pobožni. Predanje kaže da su 1/3 svog imetka davali siromašnima, 1/3 crkvi, a 1/3 ostavljali za sebe. Živeli su po Božijem zakonu, pomagali unesrećenima i niko nije mogao da im prigovori za bilo kakvu nepravdu. Ali postojala je jedna stvar koja im je donosila veliku bol. 50 godina braka, a bez dece. U to vreme u starozavetnom Izraelu bezdetnost se nije smatrala samo ličnom tragedijom. To je bila sramota, dokaz Božije kazne, znak da je čovek sagrešio. Žene koje nisu rađale bile su prezrene, ismevane i često su ih izbegavali. Ana je zajedno sa Joakimom trpela taj teret decenijama. I dok su ljudi oko njih slavili, rađali, podizali porodice, oni su ćutali, molili se i čekali. Ali jedna scena bila je prelomna. Tokom jednog velikog praznika Joakim je otišao u Jerusalimski hram da prinese žrtvu. Međutim, sveštenik po imenu Ruvim, ugledavši ga, prezrivo je odbacio njegov dar. Rekao je: nisi dostojan da prineseš žrtvu, jer nisi ostavio potomstvo u Izraelu. Zamislite taj udarac, to poniženje pred svim narodom. Joakim, skrhan, nije se vratio kući. Umjesto toga povukao se u pustinju gde su živeli pastiri i tamo je proveo 40 dana i 40 noći u postu i neprestanoj molitvi. Nije jeo, nije pio, samo je plakao i molio Boga za milost.
U isto vrijeme Ana je ostala sama u Nazaretu. Nije znala gde joj je muž, a bol zbog njegovog odsustva samo je pojačavao bol zbog bezdetnosti. Jednog dana izašla je u svoju baštu da malo odahne od tuge. I dok je šetala među drvećem, pogled joj je pao na lovorovo drvo, u čijim granama su se gnezdili sićušni ptići. Majka ptica je doletela i hranila svoje mlade i u tom trenutku Ana je gorko zaplakala. Rekla je: Gospode, vidiš ovo drvo, vidiš ptice i one imaju svoju decu. Samo sam ja ostala besplodna, samo sam ja lišena ove radosti. Zato, Gospode, zašto si me zaboravio? I dok je tako plakala i molila se, ukazao joj se anđeo Gospodnji. Zastao je pred njom i rekao: Ana, tvoja je molitva uslišena. Tvoj uzdah je došao do prestola Svevišnjeg. Rodit ćeš ćerku i ona će biti blagoslovena iznad svih žena na zemlji. Kroz nju će doći spasenje celom svetu. Ana je začuđena upitala: kako je moguće kada sam stara i kada više nisam u godinama za rađanje? Anđeo joj odgovori: Bogu ništa nije nemoguće, i dodade: tvoj muž Joakim je također primio istu vest u pustinji. Požuri, idite jedan drugom u susret. I zaista u isti čas Joakimu u pustinji javio se isti anđeo i rekao mu: Joakime, Gospod je video tvoje suze i tvoje postove. Vrati se kući jer će ti žena Ana roditi ćerku i nad njom će počivati blagoslov Božiji. Joakim pun radosti odmah je pošao nazad u Jerusalim. I tako, kod zlatnih vrata, onih vrata koja su vodila u hram, sreli su se. On izmoren od puta, ali i pun nade, ona sa suzama radosnicama. Još uvek nije verovala sopstvenim ušima. Zagrlili su se i u istom trenutku njihova zajednička vera bila je nagrađena. Ana je zatrudnela i kada je došlo vreme, rodila je ćerku Mariju, buduću Bogorodicu. Ovo rođenje bilo je čudo, koje je potreslo ceo Nazaret. Starica koja je decenijama bila prokleta i prezrena, sada je držala dete u naručju. Ali njihova priča se tu ne završava. Joakim i Ana dali su zavet Bogu. Ako im podari dete, oni će ga posvetiti njemu. I držali su svoju reč. Kada je Marija napunila 3 godine, okupili su svu rodbinu. Svečano je odveli u Jerusalimski hram. Tamo ih je dočekao prvosveštenik Zaharija, koji je po posebnom otkrovenju uveo malu devojčicu u svetinju nad svetinjama, mesto gde ni obični sveštenici nisu smeli da uđu. I tako je Marija ostala da živi u hramu gde je odgajana sa drugim devicama, gde je proučavala sveto pismo, gde je prela i šila svešteničke odežde. Provela je tu naredne godine, sve do svoje 12. kada se verila za pravednog Josifa. A šta je bilo sa Joakimom i Anom? Nakon što su ispunili zavet, osjećali su mir. Joakim je prema crkvenom predanju preminuo nekoliko godina kasnije, u 80. godini života. Ana ga je nadživela 2 godine. Iako je imala ćerku u hramu, nije bila sama. Prema nekim izvorima preselila se bliže Jerusalimu kako bi mogla da viđa Mariju. I kada je navršila 79 godina, mirno se upokojila. Njena smrt, kako piše u crkvenim knjigama, nije bila bolna, nije bila tragična. Bilo je to uspenje, blagi san, prelazak iz ovog sveta u večni, gde je konačno srela svog Gospoda kome se toliko godina molila. I zato crkva 7. avgusta ne slavi dan žalosti, već dan radosti. Dan kada je sveta Ana posle dugog i trnovitog puta ušla u carstvo nebesko. A njen glavni praznik 9. septembra kada se sabira celo njeno žitije,
To je dan kada je crkva posebno proslavlja, zajedno sa svetim Joakimom. Ali hajde da se vratimo na ono što vas najviše zanima. To su običaji, verovanja i stroge zabrane. Jer iako je ovo praznik, on nije kao drugi. Nije crveno slovo, ali u narodu se smatra veoma važnim. I zato, šta se to mora uraditi 7. avgusta, šta donosi blagoslov, a šta može da vas košta cele godine? Pošto je danas 7. avgust, petak, a petak je posni dan u pravoslavnoj crkvi, veruje se da svi vernici treba da se uzdrže od mesa, mleka i jaja. Međutim, postoji jedan poseban običaj koji prenose mediji. Žene koje žele da zatrudne na današnji dan obavezno poste, čak i kada praznik ne pada u sredu ili petak. Zašto? Zato što je sveta Ana sama prošla kroz muku bezdetnosti, pa veruju da će njena molitva preko posta brže stići do Boga. I zato ako ste žena koja sanja o detetu, danas je dan da se okrenete molitvi, da zapalite sveću i da izgovorite poseban tropar. Ona koja je rodila istiniti život nosila si u utrobi, prečistu Bogomater, bogomudra Ana. Zato si se pri uspenju svome sa slavom predstavila i uselila u blaženi život, da sa one koji te poštuju sa ljubavlju neprestano moliš Gospoda za oproštaj grehova, uvek blažena. Ali ne rade to samo za sebe. Na današnji dan obavezno posetite crkvu, jer je to najvažnija aktivnost. Molite se za svoju porodicu, za svoju decu, za slogu. Zapalite sveću svetoj Ani i zamolite je da vam bude zagovornica kod Gospoda. I ne zaboravite, ovo je dan pomirenja. Ako ste u svađi sa mužem, sa decom, sa roditeljima, danas je trenutak da pružite ruku. Sveta Ana koja je 50 godina trpela, ali nije izgubila veru, ne želi da vi trpite. Ona želi mir u vašem domu. Zato učinite prvi korak. Pozovite onog sa kim ste u zavadi. Izvinite se ili bar pokažite dobru volju. Veruje se da svaka svađa koja počne na današnji dan može da se otegne cele godine, a svako pomirenje da donese blagoslov. Također obavezno pomozite onima kojima je pomoć potrebna. Na ovaj dan prema narodnom verovanju ne treba biti škrt. Ako neko zatraži milostinju, dajte. Ako znate za siromašnu porodicu, pošaljite im hranu. Ako vam je sused u nevolji, pružite ruku, jer svako ko odbije da pomogne na današnji dan, mogao bi i sam da se suoči sa oskudicom, kaže predanje. Sa druge strane, oni koji daju, privlače blagoslov u svoj dom i zato ne budite ravnodušni. Ne zaboravite, danas je dan da sredite kuću. Ne mislimo na veliko čišćenje, već na simbolično sređivanje. Po narodnom verovanju čišćenje 7. avgusta ne samo da sređuje dom, već i simbolično uklanja negativnost, svađe i zle misli, oslobađajući prostor za blagostanje. Zato počistite pod, obrišite prašinu, provetrite prostorije i veruje se da će na taj način vaša kuća biti zaštićena od nesloge. Ali ono što je najvažnije i ono što vam niko ne govori dovoljno glasno jeste šta se ne sme raditi. Jer postoji jedan težak greh koji se posebno pominje na ovaj dan, a to je prekoriti ženu što nema dece. Zamislite na dan žene koja je 50 godina trpela zbog bezdetnosti, vi nekome to bacite u lice. To se smatra najvećom okrutnošću. I prema verovanju takva reč može da vam se vrati kao bumerang. Ne pitajte kada ćeš konačno roditi. Ne upoređujte je sa onima koji imaju decu. Ne nagađajte o razlozima. To je njen krst, njena borba i niko nema pravo da joj sudi. Isto tako svađe su strogo zabranjene.
Na današnji dan svaka ružna reč, svaka prepirka, svaka ljubomora može da ostavi trag. Veruje se da svađa koja počne 7. avgusta može da potraje cijele godine, da razori porodicu i donese nesreću. Zato držite jezik za zubima, budite blagi i budite strpljivi. Ne smete da budete lenji, jer ovo nije dan za besposličenje. Ne provodite ga u neradu, ležeći po ceo dan. Iako se ne preporučuje težak fizički rad, ipak morate biti korisni. Radite nešto mirno, ali i produktivno. Pospremite, pročitajte duhovnu knjigu, pomozite detetu oko škole, razgovarajte sa mužem. A lenjost na današnji dan, kaže predanje, donosi siromaštvo. Također bučne zabave su zabranjene. Ovo je dan sećanja na Svetu Anu, dan tihog porodičnog okupljanja, a ne dan za glasnu muziku, alkohol i proslave. Ako već slavite, neka to bude skromno, sa porodicom uz posna jela. I još nešto, ne cenkajte se. Na današnji dan i prodavci i kupci treba da budu pošteni. Veruje se da će svaka lažna cena, svaka obmana na današnji dan doneti finansijske gubitke. I ako ste planirali da popravljate stare cipele ili da prišijete otpalo dugme, ne radite to. Postoji staro verovanje da sve što se popravlja na današnji dan neće dugo trajati. Bolje sačekajte sutra. Što se tiče vremenskih znaka, iako je ovo verski praznik, u narodu se povezuje i sa poljoprivredom, sa vremenskim prognozama. 7. avgust u narodu je poznat kao Ana letnja. Zašto? Zato što su naši preci verovali da ovaj dan pokazuje kakva će zima biti. Kaže se, Ana donosi zimu. I zato su pažljivo osmatrali vreme. Ako je jutro 7. avgusta hladno, verovalo se da će prva polovina zime biti hladna i mrazna. Ako je poslepodne toplo, onda će druga polovina zime biti blaža. Ako je ceo dan tih, bez vetra, onda će zima biti duga, sa dugim periodima mirnog vremena. Ako pada kiša 7. avgusta, onda će zima biti snežna, ali ne previše oštra. Ako mravi prave visoke mravinjake i aktivno ih jačaju, to je siguran znak oštre zime. Ako su mravi spori i ne rade, zima neće biti jaka. Šta sve ovo znači za vas danas? To znači da ste, ako ste pažljivi, mogli da naslutite kakva nas zima čeka. Ali i više od toga, ovi znaci su deo bogate narodne tradicije koja je vezana za Svetu Anu. Jer ona nije samo zaštitnica porodice, već i zaštitnica koja je kroz vekove bdela nad domaćinstvom. Na današnji dan u nekim krajevima Srbije postoji običaj da se poštuju konji. Konji su dobijali slobodan dan, nisu uprezani, nisu terani na težak rad, već su ih kupali u reci, ukrašavali trakama i dobro hranili i milovali. Verovalo se da će, ako se konj na Anin dan ne poštuje, moći da se razboli i ugine. Ali vratimo se na molitve. Mnogi se pitaju šta da kažem Svetoj Ani, kako da joj se obratim. Neka vam ovo bude vodič. Ako ste žena koja želi dete, recite joj: Sveta majko Ano, koja si od Boga odabrana da postaneš majkom, onoj što nam je rodila božanski spas, tebi se plačući obraćam za tvoj moćni zagovor. Izmoli mi kod svog i mog Boga milost, da budem danas i sve dane svog života poštena, čestita i čista i trezna, ćutljiva, vredna, milosrdna i bogobojažljiva žena. Da takva i ostanem i da uvek nastojim da budem svom mužu verna drugarica, deci svojoj brižna majka. Ovo je deo dugačke molitve udatih žena, koja se tradicionalno čita na današnji dan. U njoj se moli za vernost, za čistotu,
za vredne ruke, za mir u kući. I zato ako ste udata žena, danas je vaš dan da se obratite ovoj svetiteljki i zamolite je da vas vodi kroz brak. Ali molitva nije samo za žene. I muškarci se mole Svetoj Ani. Oni je mole za svoje supruge, za svoje majke, za svoje kćeri. Mole je da im podari strpljenje, da im pomogne da razumeju žene u svojim životima, da budu bolji očevi, jer sveti Joakim, njen muž, bio je uzor vernosti i podrške. On je, iako je patio zbog bezdetnosti, ostao u Zanu. Nije je krivio, nije je napustio. I zato muškarci koji se mole Svetoj Ani zapravo mole za snagu da budu kao Joakim, postojani, verni, puni ljubavi. I da ne zaboravimo, danas je 7. avgust, petak. To znači da se ne slavi samo uspenje Svete Ane, već je to dan koji je u narodu povezan sa početkom berbe ranog krompira. U južnim krajevima gdje je krompir već sazreo, domaćice su danas počinjale da ga kopaju. Prvi krompir se koristio za pripremu svečanih, ali posnih jela. Kuvale su ga, pekle, pržile sa pečurkama, pravile pite, palačinke, posne kotlete. Verovalo se da obilna gozba od prvih krtola donosi blagostanje za celu godinu. I danas, ako ste u mogućnosti, pripremite neko jelo od krompira, čast Svete Ane. Nakon baštinskih poslova odlazilo se u šumu. Do 7. avgusta u šumama su počinjale da sazrevaju trešnje i pečurke. I za kraj jedan podatak koji možda niste znali. Iako je 7. avgust dan njenog upokojenja, Sveta Ana se slavi još 9. septembra kada je napisana njena služba i žitije i 22. decembra kada se slavi njeno začeće. Ali bez obzira na datum, njena poruka je uvek ista. Ne gubite nadu. Bez obzira na to koliko dugo čekali, bez obzira na to koliko vas ljudi osuđivali, bez obzira na to koliko puta vam se činilo da je sve izgubljeno, verujte. Jer kao što je ona rodila, tako i vi možete dočekati svoje čudo. Možda nećete roditi dete, ali ćete roditi mir u svojoj duši, razumevanje u svom domu, ljubav u svom srcu. To je ono što Sveta Ana danas poručuje svakome od nas. I na samom kraju odgovorite mi, šta ste vi danas uradili? Da li ste se pomolili? Da li ste pomogli nekome? Da li ste se pomirili sa nekim? Ili ste možda prekršili neku od zabrana? Setite se, danas je dan kada se odlučuje kako će vam izgledati naredna godina. Iskoristite ga mudro, jer još nije kasno. Imate vremena do kraja dana. Iako vam se ova priča dopala, ako ste saznali nešto novo, podelite video sa svojim prijateljima, sa svojom porodicom. Neka i oni znaju šta se danas slavi. Neka i oni nauče da poštuju Svetu Anu. Komentarišite. Da li ste vi danas postili? Da li ste se molili? Šta mislite o ovim običajima? I ne zaboravite da lajkujete, jer svaki lajk je mali znak da se sećate ove velike svetiteljke. Hvala vam što ste ostali sa nama do kraja. Vidimo se u sljedećem videu, a do tada neka vas Sveta Ana čuva, neka vam podari mir, ljubav i ono najvažnije, veru koja pomera planine.